Kažu dobrodošli u zemlju Istočnog Balkana, kako je na geografskom području, zemlju ruža, zemlju, kažu, ljubaznih ljudi, naših braće Bugara, ali ja uvijek volim da kažem, ne volim da pričam o ratovima, ali uvijek napomenem da kažem da su Bugari u svakom ratu bili protiv nas. Ništa, nećemo te ratne priče, samo da vam kažem, ko ima mobilni telefon na pretplatu, a nema internet za onaj roaming internet, ne zemlje Zapadnog Balkana kao što imamo neki na telefonima, neka isključi da ne bi imao dodatne troškove. Znači, Bugarska ne pripada u onaj internet zemlje Zapadnog Balkana. To samo proverite na vašim telefonima. Ako vam je nešto hitno za internet, imaće posle tamo u Sofiji. Svuda ima po onim restoranima, po parkovima, ima njihov onaj gratis internet, tako da vam to nije problem. Mislim, uživat ćemo u ovom lepom danu, pa nadam se da će da zaboravimo malo na taj internet. Htela sam da vam kažem isto da je vremenska zona u Bugarskoj 1 sat napred. Tako da se mi dogovaramo po našem vremenu. Po našem vremenu je sada, da kažem, 7:30, po njihovom je 8:30. Najbolje je, ako neko ima sat na ruci ili pogledajte posle na mobilnim telefonima, neki telefoni prebacaju odmah na njihovu mrežu, a neki imaju, znate ono, da piše roaming i kuća, imate 2 sata. Pa onda vidite, znači dogovorit ćemo se opet kad stanemo tamo koliko je sati i kada se nalazimo ponovo kod busa. Imamo, ajde da kažem, nekih, ajde neka bude sat vremena do Sofije. Vi uživajte u vožnji ovim njihovim autoputem. Inače, oni su u Evropskoj uniji i izgradnja ovih njihovih autoputeva je iz sredstava Evropske unije. Tako da bilo gde da skrenemo na one neke obične puteve, imat ćete čak i, ako se sećate, kod nas, ajde da kažem, u Kruševcu, onu kocku što je bila Bogovačana Kosturnica, znači imaju i takve puteve. Tako da im je ovde najbolji put. Jeste da je ovde kod granice malo sa rupama koje stoje već godinama, ne popravljaju, ali ovaj ovde deo je, da kažem, koliko toliko dobro odrađen. I radi i dalje, znači, ovu deonicu prema Sofiji. Bugari su ušli u Evropsku uniju, ali njihova moneta nije euro, nego je lev. Tako da za 1 euro možete da uzmete 1,95 leva. Ajde da kažem, neka bude lakše za računanje, 1:2. I da, cene su im svuda izražene u levima, tako da kada gledate nešto, znači delite sa 2, hoćete da pretvarate u euro, ili ako hoćete leve, može da pomnožite sa 60, jer jedan lev je negde 60 dinara. Plaćanje kod njih možete da izvršite ili levima i karticama, znači euro neće da vam prima u Vatsko. I sada su se malo promangupirali po onim menjačicama tamo na bulevaru Vitoša i neće da menjaju ispod 20 evra. Tako da, ja mislim, za početak zavisi šta ko želi da kupuje ili da ruča, da vam je 20 evra za početak dovoljno da razmenite, pa onda posle, ako vam treba, uzmite još. Ja se izvinjam. Možete isto da menjate u jednoj menjačnici na bulevaru Vitoša, to ću da vam pokažem posle, sa desne strane se nalazi ta menjačnica gde možete dinare da zamenite za leve, ako vam ponestane, da kažem, evra, ili slučajno da se desi da neko nije ponao evro. Tu možete i dinare, to ću da vam pokažem posle kada šetamo. A naravno, posle te pešačke ture koje će da traje nekih, ajde da kažem, sat vremena. Sad mala smo grupa, možemo da uđemo na Denane da obiđemo sve pošto kreće od crkve Aleksandra Nevskog. I obično se prolazi pored crkve Svete Sofije koja se nalazi isto na tom platovu. Ali vi ste manja grupa, ja bih voljela sa vama da uđem da vam pokažem crkvu Svete Sofije. A ispod same crkve se nekada nalazilo groblje i
posle, kada imate slobodno vreme, da se ne bi sad zadržavali odmah u startu, možete da uđete, ja mislim da je 6 leva ulaznica, ulazi se dole ispod, znači nivoa zemlje, nekih... Ja sam bila u jednom delu gde je pisalo 6 metara da smo ispod zemlje i tu su njihove te neke grobnice koje su otkrivene. Ako želite da vidite kako je to nekada izgledalo u starom gradu Serdika, znači, da kažem, temeljima se danas nalazi Sofija, možete posle u povratku da za nekih, znači, 3 evra ili, da kažem, 6 leva je ulaznica. Posle toga, znači, prvo ide Aleksandar Nevski, pa ova crkva Svete Sofije, posle prolazimo pored Ruske crkve, koja je posvećena Svetom Nikoli, i tu ćemo da uđemo, da upišemo želje kod Svetog Serafima Soboljeva, koji se nalazi, čim se možete nalaze dole u podrumu, da kažem, te crkve, kao podzemnom delu, što ima dva dela. I idemo posle, prođemo pored njihovog narodnog teatra, pored zgrade Sobranja, da vidimo smenu, ono, straže, ako budemo imali sreće, pošto više ne znam na koliko se menjaju, ono su nešto menjaju u to vreme, pa vidjet ćemo kako ćemo srećeni biti danas. Tu su im zgrada ministarstva, iskupine, tu prolazimo pored metroa, vidjet ćemo i crkvu Svetog Đorđa, koja je stara crkva iz 3. veka, ili poznata crkva Rotonda, koja se nalazi između samih zgrada tih ministarstva i predsjedništva. Ušuškana je između zgrada, tu se nalaze i iskupine. Imamo iskupine preko puta ulice, vidjet ćete, pokrivene su staklenim delom, to je, su iskupine koje se nalaze pored metroa. Tu ćete isto da vidimo ovu statuu Svete Sofije, ispred nje se nalazi i crkva Svete Petke, a desno odatle je Banja Baši džamija, to je jedina aktivna džamija u Sofiji, i tu se nalaze mnogi izvori. Mislim, jedni od mnogih izvora, inače u Sofiji ima 47 izvora termomineralnih voda. I desno skrećemo prema crkvi Svete Nedelje, gde se nalaze mošti našeg kralja Milutina, i odatle posle bulevar Vitoša. Odatle od crkve, kada se gleda, vidi se planina Vitoša, koja se nalazi u blizini Sofije, da kažem, nekih sat vremena. Ona je tako... Da, u ovom periodu može da se vidi da ima snega, nadam se još uvijek na njoj, jer ima neku visinu od 2290 metara. I tu je iza i ono poznato skijalište Banjsko. Obično naši odavde iz Srbije idu tamo na skijanje. Da kažem, podseća na našu Kopaonik gore Brzeća. Ali uvijek je nekom lepše da ode negde van. Ja uvijek volim da kažem, prvo obiđite našu zemlju pa idite onda dalje. Sada gledam, nismo još prošli ovde sa leve strane, pokazat ću vam posle na planini Balkan, gde belim oblucima piše Sjedinjenje Bulgarija 1888. do 2000. Treba da piše sada 2024. godina, ali ja kada sam bila pre, da vas ne slažem, da li tri nedelje mislim da je bilo, jeste, pre tri nedelje, nisu zamenili da piše 2024. Inače, oni to uvek rade u januaru, u februaru, menjaju tu zadnju godinu. Nadam se da sad jesu promenili, čak su i prošlu tu 2023. zamenili u decembru prošle godine. Tako da izgleda da kod njih malo godine kasni. Nešto, uživajte još malo u vožnji, pa ću da nastavim priču dalje. Hvala. Znači, nisu bili vredni da za mene. Čak se vide i na onoj zadnjoj trojici, vidite ostatke od dvojke, nisu lepo uradili kamenčići. Hvala.
Evo ispred nas je planina Vitoša, znači sa snegom naravno. Vidite gore na vrhovima, a da kažem, evo što sam zaboravila malo pre, Bugarska ima oko nekih 8000 stanovnika, u samom gradu Sofija ima skoro 2 miliona. To je kako po nekim onim njihovim pisanim izvorima kažu skoro 20% celog stanovništva Sofije, tačnije 17% živi ovde. Stanovništvo Sofije čini, da kažem, 17% od ukupnog broja stanovnika u Bugarskoj. Bugari su po veroispovesti većinski, znači, pravoslavci, i može da vidite po ovim natpisima levo i desno, oni čuvaju ćirilicu. Imaju ćirilično pismo od 30 slova i kažu da glavni problem turistima zadaje ćirilica, naročito što u mnogim radnjama nema prevedeno ništa na engleskom, tako da ja piše ćirilično pismo. Znači, u restoranima imate tamo na bulevaru Vitoša da vidite s jedne strane meni na ćirilici, a naravno bugarsko jeziku, a sa druge strane piše na engleskom. Šta mi je bre? Čak i McDonald's koji je došao ovde u Bugarsku jedno vreme imao natpis samo na ćirilici. Međutim, sada možete da vidite, posle kada prolazimo, pokazat ću vam dole, ima s jedne strane desne McDonald's, tu čak piše i latinicom, ali retko gde ćete da vidite neki natpis ima, evo da se vidi ovde, sa latinicom, ali većina je, znači, na ćirilici. Baš se vidi svuda. Sa leve i desne strane. A evo smo mi ovde na samoj periferiji, idi gore preko. Truju njih, ne samo nas. Evo mi sada kada prođemo ovaj nadvožnjak, isto nam je išli preko nadvožnjaka ili išli dole kružnim tokom, nego da ne bi gubili vreme po kružnom toku, bolje na nadvožnjak. Kada pređemo nadvožnjak, odmah stoji tabla Sofija. Evo vidite isto ovamo Technomarket. Sve na ćirilici. Inače, malo pre kada smo prolazili, sa desne strane imalo jedno mesto Slivnica. Tu imaju neki, sad kopovi, tu rade i zada produžetak ovog njihovog autoputa. Evo je baš tabla Sofija. Evo, dobrodošli u Sofiju, glavni grad Bugarske. Ili, da kažem, dobrodošli u nekadašnju Serdiku, kako se nekada zvala. I da kažem, tako se zvao stari grad na čim ruševinama je izgrađena Sofija. Malo pre sam pomenula to mesto Slivnica. Tu su se nekada, da kažem, do prošle godine nalazili dosta onih autoplačeva za prodaj automobila. Viđali ste sigurno kod nas na autoputu one vučne vozove, da svaki dan, ne znam u kom broju, prolaze kroz Srbiju sa bugarskim tablicama i voze ta vozila. To je tu bilo toliko bukvalno prikriveno automobilima, ali sada su sve te automobile i plačeve iselili odatle i evo rade dalje taj autoput. A jedini tok koji je otvoren, vodotok u Sofiji, se naziva Slivnica. To sam htela da vam povežem sa ovim mestom i pokazat ću vam sada još malo kad uđemo bliže centru. Vidjet ćete, kako oni kažu, taj vodeni tok ili reka, nalazi će se sa leve naše strane, to je kanalisani, jedini, znači, koji je na otvorenom, inače svi ostali potočići i rečice su ispod same Sofije. Pokrivene su jedino, znači, to otvoreni vodotok. I on ima to izbetonirano korito i na sredinu ima kao kanalčić. E, u tom kanalčiću se nalazi
ta slivnica, to je potočić, ja kažem, to nije reka. Jedino, ja još uvek nisam videla da je pokrila to korito od leve do desne strane, a bukvalno jednomesečno sam ovde u Sofiji. Tako da, vidjet ćete i sami, posle, kada budemo bliže, pokazat ću vam. Da, malo pre sam vam isto rekla da se u Sofiji nalazi 47 termomineralnih izvora, tako da bilo gde u gradu da uzmete na nekoj česmi da pijete vodu ili dole kod one banja vaše džamije, znači možete slobodno da pijete vodu jer je voda njihova pijaća. Pomenula sam da je izgrađena na ruševinima starog grada Serdike, svuda po gradu ima i otvorenih tih iskupina i onih zatvorenih kod metrova, to ćemo da obiđemo. A, malo pre smo pričali isto o parkiranju, znači tu gde se autobus parkira kod crkve Aleksandra Nevskog. Vidjet ćete, to je velika, da kažem, njihova crkva, najveća je u Bugarskoj. Jedno vreme je bila prva po veličini na Balkanu, ali naravno višlja i veća od nje je koja crkva? Da li znate? Hram Svetog Save je prvi. Ali Bugari, ne bi bili Bugari da se nisu dosetili, da kažu da su ipak oni na prvom mestu, kaže, vaš hram nije završen. Kako nije? Pa jeste, sad završen. Pa jeste, ali oni opet kao, znaš, naš hram nije završen. Kažem, da, kako da ne. Hteli bi da bude njihovo najbolje, ali ne može. Sam hram Aleksandra Nevskog je posvećen svetom Aleksandru Nevskom, to je svetac koji je živao u 13. veku, a inače oni su sam hram posvetili Rusima u znak zahvalnosti kada su im pomogli tamo u ratovima krajem 19. veka od 1887. godine. I u znak zahvalnosti prema ruskim vojnicima su napravili, znači, ovaj hram. Vidjet ćete, on se nalazi na jednom platou. Obično je mesto za crkvu, hram, da kažem, da ima oko njega drveća, zelenilo, šuma, cveće i to. On se nalazi na samom platou, oko njega je sve popločano. Neobične je, da kažem, gradnje, vidjet ćete zelene kupole i zlatne kupole. Tako da, bilo gde da odete danas i da se vratite, vidjet ćete ga tu u blizini, ili, što ja volim da kažem, kažite Bugarima da tražite hram Aleksandra Nevskog, svako će da vam kaže gde se nalazi, nije teško da se sporazumemo sa njima, samo da pričamo malo, da kažem, sporije, jer nas tako bolje razumeju. Svi razumeju srpski, mi razumemo bugarski, tako da, ono njihovo, da vam kažem isto, kada kažu da, oni mrdaju glavom levo-desno. A kada kažu ne, oni klimaju gore-dole, to je suprotno od našeg. I oni koriste reč francusku merci, zahvala, ali koriste i onu njihovu blagodarim. Tako da možete da čujete, znači, jedno i drugo, pa da se ne zbunite. Inače, hram Aleksandra Nevskog je građen u periodu od 1804. godine do 1812. I u njemu, kada uđemo unutra, vidjet ćemo deo moštiju Svetog Aleksandra Nevskog, koji se nalazi u jednom staklenom delu, to ćemo da ocelimo taj deo moštiju, i ima deo moštiju Svetog Serafima Soboljeva. To je u onom centralnom delu ispred glavnog oltara sa leve strane, pokazat ću vam. Tu sa desne strane ispred oltara se nalazi kao fotelja, ona neka za sedenje, ispred nje se nalaze dva lava. Naravno, lav je zaštitni znak Bugarske. Vidjet ćete ih svuda po gradu. Kao i sama novčanica, njihov lev, znači lav. A desno od tog oltara se nalazi čudotvorna ikona. Ona je ikona zbog toga što nije naslikana na zidu, nego je ovako odrađena, znači ikona Svetog Mine. Bilo bi dobro, znači, i nju da celivamo i da se poklonimo ispred nje. I ono, uvek imamo tu nekih
da kažem, do 10 minuta ide da budemo u toj crkvi, da napravimo neku fotografiju, možemo i grupnu fotografiju da napravimo ispred same crkve. I nekada se u kripti crkve Aleksandra Nevskog nalazila naša dvostruka ikona, koja je ukradena iz manastira Poganova, koja se nalazi kod Pirota. I oni su je čuvali u riznici crkve Aleksandra Nevskog, ali sada je preneta u etnografski muzej. Ja sam je videla u decembru kada sam bila, stvarno je neobična. S jedne strane je slikan Sveti Jovan, a s druge strane je Bogorodica Isus Hrist. Tako da su to Bugari ukrali iz našeg manastira Poganovo, nadam se da će da je vrate nekad. Samo vidjet ćemo kada će to biti. Posle kada izađemo sa tog... Da, oko same crkve je nekada išao saobraćaj. Ono, tačno da smo morali kada se krećemo oko nje da vodimo računa kada prelazimo ulicu. Sada ima samo jedan deo iza gde cirkuliše saobraćaj. Sa ovih drugih strana su stavili one rampe neke. Imaju čak i stubiće koji izlaze iz, da kažem, zemlje. To je iz one kaldrme. Tako da je zabranjen, znači, pristup sa onog prednjeg dela. To je sada ispada kao pešačka zona. Kad izađemo iz crkve, sa desne strane se nalazi crkva Svete Sofije. Kada gledamo sa spoljne strane, ona je cela od one sitne cigle i unutra je isto takva. Mnoge freske unutra nisu sačuvane, ali je onaj stil gradnje lepo da se vidi i sa spoljne strane i unutrašnje. Tu sam vam isto rekla da se nalazi ona na nekadašnjem groblju, gde su one stare, znači grobnice, sačuvane isto zid od sitne cigle ili opeke. Ispred same crkve se nalazi spomenik neznanom junaku, pored toga se nalazi statua lava, obično se svi tu slikaju, vidjet ćete da je izlizan ceo, kao i svuda po evropskim gradovima, u svakom gradu ima po neka životinja kod koje se slikaju, ovde naravno koja bi druga bila nego lav. Posle prelazimo ulicu i naravno kod njih na svakom pešačkom prelazu piše pogledi i ima strelica levo desno. Tako da im je i taj pešački prelaz zanimljiv. I idemo do Ruske crkve. Tu se nalazila nekada džamija i kada stanemo ispred nje, one vidjet ćemo iznad mozaik koji je posvećen Svetom Nikolaju Čudotvorcu, ili da kažem onom mladom Svetom Nikoli, kako slavi ova crkva. I u gornjem delu se nalazi centralni deo crkve i šta je neobično, kada se uđe tim stepeništem, ide se pravo do crkve i onda je oltar sa desne strane. Malo je naopačke, kažem, za ulazak u odnosu na naše crkve koje smo navikli, ali lepo je oslikana, tako da ćemo nju da obiđemo. A sa spoljne strane leve se ulazi u taj podzemni dole deo gde ima suvenirnica i tu se nalaze mošti Svetog Serafima Soboljeva. I tu pre toga ima prostorija, levo i desno su dva stola, imaju papirići, olovke, tako da možete da napišete neke vaše želje, da li ćete za zdravlje, ljubav, sreću, slogu, pare, ali ja kažem prvo nek su svi živi i zdravi, pa onda lako ćemo za sve ostalo. Obično tu ispišemo imena, ostavimo, ima kutija unutra sa desne strane, celiramo mošti i idemo posle polako da prođemo pored zgrade Narodnog pozorišta ili teatra Ivana Bazova. Tu se nalaze tri dela, da kažem, za kao tri scene. Spoljna zgrada je malo neobično ukrašena je sa onim, da kažem, statuama belim, ima i dosta nekog, da kažem, zlata, ofarbano ono, pojedine statue u zlatnu boju. Tako da kažu, kad bi nešto, kaže, oduzeli ili dodali sa ovih statua, bilo bi previše. Tako da ćemo to da obiđemo sami, vidjet ćete. Posle, rekla sam, idemo pored Etnografskog muzeja, prolazimo, tu je njihova banka, zgrada sobranja, ministarstva, parlamenta, ta smena straže, ako budemo imali sreće da je vidimo, možemo da prođemo nekoliko puta, jer posle, to je sve tu blizu autobusa, tako da nije daleko, da kažemo, od šetališta. Pokazat ću vam crkvu Rotondu, Sveta Petku, vidjet ćete i statuu Sofije, znači Sveta Sofija drži, da kažem, boginja u stvari, Sofija drži u levoj ruci sovu, mudricu, jer i sama Sofija označava
znači boginju mudrosti, i u desnoj ruci drži lavrov list. Tu se nekada na njenom mestu nalazila statua Lenjina, ali od 2000. godine se nalazi sada statua Svete Sofije. I desno ćemo da vidimo tu Banja Bašeri džamiju i levo je crkva Svete Nedelje gde se nalaze mošti našeg kralja Milutina. Što meni rekli Bugari prošli put da smo mi prevaranti iz Srbije i teli ceo autobus da mi vode na skener, ja sam rekla ajmo da ukrademo kralja i da ga vratimo u kući. Se zlažete? I ovo mesto pozadnje. Ima. Pa to je naše. Mislim, Bugari kažu da je njihov kralj Milutin, ali opet mi znamo da je on naš. Nadam se da će ovi naši uskoro da ga vrate, pošto su oni dobili neku dozvolu od Bugara, da može da urade povraćaj kralja Milutina za Srbiju. Sad to stoji. Ne znam zašto stoji u mestu, ali vidjet ćemo o tom potom. I samo, znači, kada izađemo posle iz crkve, ispred nas se nalazi bulevar Vitoša, da kažem, ajde, kao Knez Mihajlova, kraći je malo, da kažem, kao naša Zakićeva u Kruševcu, i pravo se sam je dobilo naziv, znači, prema planini Vitoši, koja se vidi kada šetamo tom ulicom. Tu imate restorane, kafiće, posjećarnice, razne prodavnice, menjačnice. Na kraju gore ima jedna prodavnica slatkiša, ako želite da iznenadite neko dete ili nešto. Znači, ima stvarno dosta slatkiša, ako želite da se zasladite. Naravno, imaju oni posjećarnice usko gde prodaju baklavu. Da, njihova hrana je slična našoj hrani, ali od kada su ušli u Evropsku uniju, oni kažu da mnogo, da kažem, mnoge specijalitete koje su spremali sada ne mogu da spremaju, i onda kažu gledajte da što kasnije uđete u Evropsku uniju da bi mogli da živite normalno, da se hranite normalno, jer ipak se ovde kod njih poštuju sad ta pravila. Cene su slične kao kod nas, čak su i jeftinije za neke, da kažem tako, specijalitete. Evo sada ovde sa vaše leve strane se već vidi slivnica, pa pogledajte kolika im je ta rečica njihova, da ne kažem potočić. Šta ako danas bude reka, ja lažem da je mala. Nema, ne vidim je još uvek ja. Vi ste gore viški od mene, pa možda vidite potočić. Ima, ima malo dole, na dnu negde. Vidite da plavilo ovde malo nešto. Vrlo malo. Ako je ovo reka, šta je potom? E pa to je njihova reka. Ni manje reke, ni veće korita. Vidjet ćete isto, po centru Sofije se nalaze crne, da kažem kao, ne crne, lažem, žute. Kao krem, žute, pravo. Kao žuta krem, neka boja, to su pločice koje su donete iz Mađarske i preplačan je sam centar grada. Idi pravo ispod mostova. Ispod lava. Nije baš sad, tu dam. I tako da, kad pratite isto te žute kocke, da kažem pločice, ne znam kako da ih nazovem, ne znam koja je dole dubina, ali ajde da kažem pločice, to vam je oznaka, znači da ste tu u centru, da se nalazite blizu Aleksandra Nevskog i samog centra Sofije, tog starog dela. Rekla sam malo pre da je njihov zaštitni znak životinja lav. Oni kažu da je sam oblik zemlje podseća na lava, pošto onda vam kaže, meni liči više zemlja kad pogleda neku pudlicu malo, ono, lav nikako ne može da bude. Ali ajde, oni kažu lav u skoku. Evo sada ovde ispred nas može da vidimo most lavova. Sa desne strane se nalaze dva lava i sa one tamo leve preko puta, ove rečice slivnice, se nalaze još dva. Čak i... Pa evo su sada. Mi ćemo da prođemo dole ispod samih lavova, tako da... Evo ja ću da slikam pošto sam napred, pa ću da vam pošaljem neku. Evo baš ovde piše Lavov most. Inače, oni ovde u Sofiji imaju i metro. Na metrou su radili nekih 30 godina. Turci su im pomagali u izgradnji metroa. I tako su prilikom te izgradnje pronašli dosta tih izvora, pronašli dosta iskopina. Nema ništa.
Da, pokazat ću vam. Posle, u samom centru se nalazi biblioteka i kod biblioteke se nalazi, da kažem, jedan od najstarijih univerziteta. To je univerzitet koji je posvećen Svetom Klimentu Ohridskom i on je osnovan 1888. godine. Nadam se da vas ne plašim malo ovim promuklim glasom. Evo vidim ovde slivnica je malo kao putočić tamo. Nekada smo mi ovde desno išli do centra, ali naravno, pošto su stavili te stubiće, je nemoguća misija je doći do samog hrama i parkirati se autobusom zbog njihovih obaveznih smerova pravo i desno, tako da ćemo sada ići drugom ulicom. Inače, gore desno je centar grada. Šta bi oni dali za jednu moralu? Ajde da vas pitam nešto, nismo velika grupa, možemo da se dogovorimo. Sada je, da kažem, 8:30, po našem. Jel vam odgovara do 13:30 da budemo u gradu? 13:30, dok prošetamo ovo, možete da ručate, to je 5 sati, dovoljno je vremena. Nikad duže, da kažem, neka grupa nije bila do sad. I da posle odemo do tržnog centra i da tamo imate nekih 2-2,5 sata, da kažem. I da vam kažem, ako zamenite ovde novac i ne potrošite, nemojte da se plašite u tržnom centru, u dole podrumu, da kažem, ajde ja kažem podrum uvek, to je onaj nivo 1-2 ispod, se nalaze u desnom delu menjačnice, gde možete sam novac koji niste potrošili ovde da pretvorite opet u evri i da vratite kući. Tako da, znači sve, i tamo u onom tržnom centru dole u dnu imate veliki onaj market Bila, tako da su slične cene i jeftinije mnoge stvari nego kod nas, a tako što kaže imaće za svakog po nešto. Jer u tržnom centru imate prodavnice, da kažem prehrambene, onda odeće, obuće, markirane, ima onih stvari za kuću, tako da ima stvarno za svači džepu nešto da kupi. Ali lepo bi bilo da iskoristimo dan ovde dok smo. Sad vi mi kažite da li bi želeli više još da budete u gradu, a da budemo tamo. Tako da bi krenuli negde u 5 po našem iz tržnog centra, da kažem. Bolje u centru. Bolje u centru. Shopping. Da. I shopping imamo i kod nas. Ali vam odgovara onda da krenemo iz grada u 2? Da. Odavde. Jer blizu tu tržni centar, imamo nekih 15 minuta. 10 minuta, da kažem, ajde, danas je subota, nije toliko gužva. Znači, po našem vremenu u 2. Po bugarskom to je 3 sata. Ako dođete, gledate po bugarskom 2, znači doćete sat vremena ranije. Pa zato vam kažem, dogovaramo se po našem vremenu. Znači, dovoljno nam je u 2 odavde da krenemo. Dobro. Lep je dan, pa iskoristit ćemo i za šetnju, i za ručak. Ja idem sa vama svima u obilazak, posle toga imate slobodno vreme, tako da opet može da se vratimo na svaku destinaciju. Ponovo. I da, nisam vam rekla da je ulazak u Etnografski muzej, ako želite da vidite ovu našu dvostranu ikonu i da vidite tu izložbu, stvarno je lepa. Ima i one stubove, znači sve ono što su pronašli radeći na ovim iskopinama. To ulaznica je 10 evra. Za muzej. Vide se, vide se, pa mi smo tu već blizu njega, samo prilazimo sa druge strane. Evo sada ćemo ovde prva ulica desno i stižemo ispred Aleksandra Nevskog, to je sa one zadnje strane. Ovde.
A sa vaše leve strane se nalazi njihova biblioteka Svetog Kirila, a ispred ova zgrada bela sa ovim plavim kao kupolama, da kažem ajde plavim, golublje plavo, to je Univerzitet Svetog Klimenta Ohridskog. E, mi ćemo ovde biti parkirani gde su ovi naši bosanci Mičko Turs. Vi znate da nam je autobus žuti. Više registracija. Sad ne znam će da pusti s ove druge strane. Znači vidite sami, kupole su ove zelene, da kažem bakarno pa je postalo zeleno i gore imate ove zlatne kupole. Ništa, mi ćemo ovde da izađemo svi zajedno polako i da idemo, znači svi u crkvu i da zamolim da pravimo jednu grupnu sliku tamo ispred crkve. Polako uzmite vaše stvari, jer autobus će ovde biti parkiran, jedino ako ga nešto pomere, da kažem opet, on će ovde biti oko 15 do 2 po našem. Sad je pola, znači dogovarali smo se ne u pola 2 nego u 2 odavde. E, hvala. Znači, sa vaše leve strane se nalazi najstariji univerzitet. Se nalazi univerzitet Sveti Kliment Ohridski i on je najstariji, građen je 1888. godine. Ovdje bi Svilengrad. Ovdje bi mogo, može? Lep je i on gradić. Ja uvek kažem ono, da su oni svi bombardovani i da su ih svi napadali kao što su napadali nas, da, ne bi oni imali ovo, ne bi. A nas da niko nije dirao, imali bi više. Mnogo, više od njih. Mnogo, mnogo više. Ne, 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 ne. Videli ste da je svuda sve na ćirilici, evo i ovde, Bugarska telegrafska agencija, to su neki špijuni. E, moram da vam ispričam priču za špijuna. Idem ja za Lisine. E, sad vozač. Inače, radio u vojsci. Penzionisan, mlad, penzioner. Gledajte kako je sneg gore lep na Vitoši sa desne strane. Sad slučajno pogledaj. I on je radio nešto, ajde, pri vojsci, znate svi da imaju one i obaveštene službe i sa izvašta. Svira on nekom uz put. Onaj diže ruku kao u fazonu, nije on svirnuo njemu, nego je svirnuo nekim kolima da ne izađu iz dvorišta, ali čovjek koji išu pešaka, pored nas, diže ruku i kao u fazonu, šta ti meni sviraš? I ja sedim ovako i kažem, on će meni da diže ruku na autobus. Ja izvadim moj telefon i pozovem i kažem, šta ti mašaš ovde meni na autobus što ti ovaj svira? Nije uopšte tebi svirao, svirao drugo. Vozač gleda mene, gleda napred, gleda mene, gleda napred, kaže nije mi jasno za koju ti informativnu službu radiš. Prošli smo kroz selo i ti vadiš telefon i zoveš čoveka pored kog prolazimo. I ja kažem, pa to je Boba iz Resovske pećine. I onda što sedele neke žene ovde ispred nas i kažem, to je moj drug Boba. I kažem, nemoj samo žena, on kaže, oj žena da me čuje da si pričala sa mnom, žena mi ljubav, kaže, šta me briga za tvoju ženu, ja tebe znam, znam. Vraćamo se mi od tuda, opet on na putu. Kažu one žene, evo ga ovaj tvoj. Ja ga pozovem i kažem, sad si nadrljao kod žene, bude li neka žena iz ovog mog autobusa rekla tvoje ženi, evo ga ovaj tvoj. Ti si stvarno nadrljao. I tako smo se smeli, ovaj posle prepričavao, kaže, ja gledam, znam da imaju one i agencije, odakle Lela ima čovek, broj telefona čoveka iz Trmostena, kaže još ja idem prvi put s njom u mamo, ne znam, ali stvarno bilo smešno. Tad u toj situaciji i kaže ja mislim da radiš za neku informativnu agenciju, kaže samo mi još to fali. Tako malo da se našalimo, sad je najde 2:05. Šta mislite koliko da budem u tržnom centru? 2,5 sata, ali dovoljno? Imate da popijete kafu gore na spratu i ko puši cigarete na vrhu. Ako želite da pijete, imaju razne vrste kafa. Nemaju ovde tursku, ne kuvaju, ne sikirajte se, mi popismo nikad skuplju, nikad manju.
pre tržnog centra odavde sad sa leve strane vidjet ćete McDonald's ima. Svi trču u McDonald's, ne znam, ima ovamo restorana i u tržnom centru. Ima prodavnica dole, u prizemlju bila, tu možete da kupite hoćete, ako ste gladni, nešto gotovo. Znači ovako imaju sendvič, imaju salata, ima ono sa roštilja, kao kod nas što ima po marketima, hrana da se kupi. Da, ono što sam rekla, ima stvari za po kući, garderoba, obuća, ajde, odeća. Menjačnice su dole u prizemlju, tako da možete da zamenite novac i naravno kad pre nego što krenemo kući možete da vratite taj novac u evre ako niste potrošili sve leve. Evo mi sada vidimo ovaj tržni centar, ali mi ćemo još malo da prođemo gore i iznad da bi prošli ispod jednog podvožnjaka jer ovde ovim putićima ne možemo doći do njega. Mi smo veliki. Ovaj idemo levo. Ovaj levo. To je ovaj Hyde. Termo piše. Evo ovde piše McDonald's na latinici, prevarali. Evo vidite, piše ovde šta ima, H&M, Hugo, šta je ovo, Tommy, Hilfiger, Mango, Waikiki, New Yorker, CCC, Mojito. To je tržni centar Mall. Mnoge se pogubaju, znači kad uđete unutra ovde imaju okrugla vrata pa vodite računa gde prolazite, kako, šta, da bi... Sad ćeš dole na onaj. Ne, zbog toga što je slično unutra, pričalo je da ne bi otišli s druge strane tržnog centra da izađete. Samo nek vam bude orijentir, ovde na početku ima neka prodavnica. Kad uđete da, na ona kružna vrata, idemo svi zajedno i onda sa leve strane vam se nalazi toalet odmah tu blizu. Ako želite do toaleta, to vam je posle blizu za polazak za kući. A sa desne strane treba da bude prodavnica naočara, ako nešto nisu promenili sad. Nadam se da za 3 nedelje nisu promenili. Nemojte da nosite one jakne, vaše prsluke, to je bolje ostavite u autobusu jer je tamo toplo. Znači, znači, možemo, sad je 4:50, pola pet odavde, a? Može. Če po našem pola pet, pola šest, tamo da pređemo granicu, sad ovde desno. Evo, malo se vrtimo u krug, ali šta da radimo. Autobus će nas da ostavi ispred tržnog centra. Sad ću da vidim gde će on da se parkira. Da li će da ga ostave tu ispred da bude, ili će da se pomeri ovamo pored, ali uglavnom tu, ajde, 5 minuta pred polazak da se skupimo svi, da... Vi ste odgovorni, stižete svuda na vreme, tako da neću da vas brukam sad. Nećemo ni mi da se brukamo. Mala smo grupa, svi smo tu zajedno. Da, imate tržni centar unutra, ako vam treba nešto, zovite me slobodno na Viber, jer imam internet. Kako? Da, imate unutra, ima internet u tržnom centru. Nešto znači da govorim sve u 4:30. Pravo. Pola pet po našem ili pola šest po njihovom, pošto mnogi malo pregledali, da kažem i ono, njihovo vreme, tako da ne bude zabune. Ništa, hvala. Ja nisam jedna sam jedna, da sam više to ne. Pa neka da mi se uvijek ti ja.
Ovdje je struja bila, prvo sam malo predstavljala struju. Ajde čak i da probam.